bukvalno, ali bukvalno najveća uvreda koju možeš da kažeš muškarcu jeste da je jebeno dosadan. To je gore nego... Ne, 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 izvinjam se. Dosadan je bukvalno uvreda. Najgora stvar koju možeš da kažeš muškarcu, najgora stvar koju možeš da kažeš muškarcu je da je baš fin i baš je gotivan. Ne, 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 super je on. To je bukvalno najgora uvreda za muškarca. Zašto? Zašto? Zašto je to najveća uvreda za muškarca? Zato što riba, ukoliko te gleda kao seksualnu opciju, to znači da će na neki način da te testira, prosto da bi videla od čega si napravljen. To znači da će najverovatnije da te gleda kao pretnju. Ne, i ne, za glupe ljude, ne mislim na fizičku pretnju, nego kao pretnju u fazonu, aha, da vidimo od čega je ovaj čovjek napravljen, on ima neke namere sa mnom, ja imam nešto što on želi. Ako ja imam nešto što on želi, to znači da će on verovatno uraditi određene stvari kako bi dobio to što želi. A ja moram da vidim da li mi se dopada on kao takav i to što on nudi, kako bi možda ja njemu potencijalno dala to što on želi, itd., itd., itd. Ako devojka kaže da si fin, ako devojka kaže, to je bukvalno kao da je rekla da si jebena lampa. Znači, kad ti devojka kaže da si fin i kao, ne, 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 super je on. To je bukvalno, ali u bukvalnom smislu kao da si jebena lampa. I šta me inspirisalo u stvari na ovaj video? Šta je u stvari najveća inspiracija? To što mi piše lik, mislim, to nema veze konkretno sa ovim, ali je dodao posle kao da mu je devojka neka rekla da je dosadan. Što je najbolje što je mogla da uradi za njega na planeti Zemlji. Najbolje što je mogla da uradi za njega je da mu kaže da je dosadna, pičketina, glupa. Nego dolazi meni lik u grupu i onda te ljude, to mi je ono u fazonu, koliko je vas Matrix zajebo, koliko su vas zajebali, koliko vi imate racionalizacije u glavi da je to potpuno nepodnošljivo. Dolazi on i u fazonu je, znaš kao, nemam ja burazeru vremena za ribe. Nemam ja vremena za ribe, nisam ja, znaš ono, trenutno kao neke druge stvari su mi prioriteti. Ja sam u fazonu, jel, koga ti zajebavaš? Koga ti zajebavaš, burazeru? Znači, toliko me je to trigiralo, toliko sam bio u zonu jebote, jel moguće da toliko laže? To, znači, lik koji izgovori kao, ne, matori, znaš, drugi prioritet imam sad, ne interesuju me ribe. A takvi likovi, brate, onda dođe neka riba koja u stvari prihvati ga takvog kakav je, retardiran, i onda je u zonu zalepi se za tu ribu kao jebeni prilepak, razumeš? Zalepi se ko prilepak i ono, voli je i ovo i ono i kurac palac, a sad mu kao riba ne treba. A takvi likovi kojima kao ne, batori, drugi su mi sad prioriteti, nije meni to sad bitno, taj lik je u stvari ona najgora moguća, ono što se veže, što je u fazonu neću te pustiti da izađeš iz kuće, što se tripuje, gledaju telefon, jel se dopisuje sa nekim, jel ovo, jel ono. I sad neki ljudi bi se kao u fazonu, pa zar nisi ti u fazonu? Ne, ja sam u fazonu da objasnim ribi prosto koji su uslovi saradnje sa mnom. Nisam ja u fazonu da to sad kao pratim nešto tu, da kontrolišem. Boli me kurac. Ako mi se desi slučajno da primetim, samo ću se ukloniti iz situacije, uopšte neću tolerisati. Nisam ja u fazonu da vodim rasprave i da se bavim time. To je ono što pravite grešku. Nisam ja u fazonu kao sad ću ja da pratim da li moja riba se dopisuje sa nekim ili izlazi ili nešto. Nego moja devojka kada se odluči na takve poteze i to sve, ja u svojoj glavi flipujem neke stvari i to govorim sebi neke drugačije, malo konverzaciju imam sam sa sobom i to je to. Tu se otprilike završava. Ne bavim se sad time kao ovaj dečkić koji, u kom riba kaže da je dosadan. Hvala Gospodu Bogu Isusu Hristu, Sinu Božijem, što ti je to rekla. Hvala mu. Ti budi zahvalan. Ako te trigiruje ovaj video do suza, meni je mnogo drago. Ako te ovaj video trigiruje do suza, izuzetno mi je drago. Jer, brate, taj nivo racionalizacije, evo vam primer, narode, zašto znam da sam 100% u pravu. Zato što tom liku, kada bi neka desetka napisala poruku na Instagramu u fazonu, baš sam pričala sa tvojim drugarom, ono, baš mi je rekao kao da je ono, kao da si super lik, mogli bismo kao ovih dana da izađemo na kafu ili nešto, taj burazer bi, brate, dao otkaz na poslu, odrekao bi se roditelja. Za tu desetku,
ono, čista desetka, za tu desetku bi se odrekao porodice, prodao bi sve što ima, itd., itd. Maturijal nije. A nemoj, molim te, znači, nemoj, molim te, Burazaru, nemoj da se lažemo. Znači, ovde, brate, smo došli, brate, ovo je platforma istine, neću, brate, na svom kanalu da se lažemo. Znači, nemojte me zajebavati. Svi vi Black Pill likovi, što znaju tačno ko su ti Black Pill likovi. Black Pill likovi su u fazonu kao, ne, oni su kao odustali od riba u modernom vremenu, jer kao ribe u modernom vremenu su sranje. Ne, nisu ribe u modernom vremenu sranje, nego si ti sranje, Burazeru. Ti si smećar, mali, dosadni, brate, koji ne stimuliše apsolutno nikakvu seksualnu atrakciju kod devojke. Gledate ko jebeni, brate, ono u fazonu jebeno viljušku ili ono kutlaču, brate, u kuhini ili u fazonu ove, brate, noge od stola, razumeš? Gledate kao ovo ovde, gledate kao ovaj točkić od, brate, jebenog stola, razumeš? Ne gledate kao, brate, seksualnu opciju, gledate, brate, kao objekt, kao ovaj sto, razumeš? I ti govoriš kao, ne, matori, znaš, imam druge prioritete, puši kurac. I nemoj da shvatiš ovo kao uvredu, nisam ja došao ovde da vređam, samo da se razumemo. Ja sam došao ovde da uklonim tvoju racionalizaciju. Jer samo ukoliko ukloniš racionalizaciju ćeš moći da, brate, rešiš tu problematiku u svojoj glavi. Ne možeš da rešiš problem ako si u fazonu, ne, nisu mi ribe bitne, a bitne su ti ribe. Znači, onda si se sakrio od problema. Treba da kažeš, ekstremno su mi bitne ribe, čak su tebi bitnije nego bilo kome drugom, zato što ih nemaš, zato su ti najbitnije. To je ono u fazonu vazduh, Burazeru, koga boli kurac za vazduh, realno. Ali kad ga nema, kada, brate, se gušiš u dimu u fazonu, si, to ti je najvažnija stvar na planeti Zemlji. Znači, isto tako, brate, sa ribama. Ukoliko imaš devojku, ukoliko imaš devojku, ukoliko imaš opcije, prosto ti je to kao, okej, okay, aha, side, ono, okej, okay, što god. Evo, biram tebe, brate. Aha, ti mi se ne dopadaš, okej, okay, ne biram tebe, biram ovu drugu. Okej, okay, cool, šta god. Nemam sad ribu, nema veze, lagano, imam opcije, tako da mi ni ne treba sad riba, sad hoću malo da se fokusiram. Okej, okay, ti, okej, okay, ti si me zabavila u posljednje vreme, mogli bi ti ja da zablejmo češće. Okej, okay, ti, ajde, biram tebe. Ti si poslušna, ti si dobra, ti se ponašaš onako kako želim, brate, onako kako očekujem. Ajde, napravimo eksperiment da vidimo sa tom, da budemo 3 meseca. Okej, okay. Posvetio sam se tebi 3 meseca, posvetio sam pažnju, pružila si mi nešto lepo, okej, okay, možemo da produžimo ovo. Ili, brate, aha, vidi, ti posle 6 meseci, kada smo mi bili malo onako posvećeni i to sve, ti postaješ bezobrazna. Okej, okay, prijatno dan, doviđenja, ne trebaš mi više, ajmo da imamo sledeće. Aha, ništa, ajmo, ponovo posao, ne trebaju mi ribe, bla, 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 bla. Znači, nemoj me zajebavati, Burazeru, tebi su ribe najvažnije. I nemoj da se praviš da nisu, znači, čuti, molim te. Nije mi cilj da te, brete, ovde dovedem do toga da si uvređen. Cilj mi je da te dovedem do toga da plačeš, jer bi trebalo da plačeš. Jer bi trebalo da priznaš sebi, Burazeru, imam veliki problem, ne znam kako da ga rešim. Jer ako kažeš sebi, imam veliki problem, okej, okay, zašto ti nećeš sebi da priznaš da imaš problem? Zato što ne umeš da ga rešiš. Ali to je čista arogancija, zato što sad ja postojim na držištu. Evo, jebo si mi mater, Burazeru, odlučio sam da se sklonim sa interneta, da se fokusiram na druge strane, na druge stvari, brate, i ti si me uvukao zašto me tvoja rečenica triggerola. Razumiješ, Burazeru, moraš, brate, da priznaš sebi određene stvari i da se, brate, da skloniš taj ego, jer pisao sam u grupi u Sigmi tamo, vidjet ćete, brate, literaturu koju sam vam poslao. Ego is the enemy, ego is the enemy. Ryan Holiday, kucajte, slušajte. Ego is the enemy, ego je neprijatelj. Tvoj ego ti ne dozvoljava da, brate, priznaš sebi da si glup, i da učiš. Sada sam pričao u teretani sa likom. Dolazi mi nagruvani, brate, trener koji je mnogo pametan, brate, i to sve. I on je kao angažovao je montažera da mu montira, brate, sadržaj za društvene mreže. Ja se uzvonu. I kažem mu to direktno u facu, ljudi. Nemojte da mislite da ja sad ovo nemam muda da vam kažem ovako u facu. Johnny, nemoj da misliš. Ja sam bukvalno spreman da se pobijem sa tobom za ovo. Da ti kažem ovo sve, jer znam da će ti ovo na duge staze pomoći. I ti ako me nabodeš zbog toga, ja ću morati da se bijem sa tobom. Ja sam svestan, zato što način na koji ja pričam će nekoga da trigeruje. I onda će ljudi da mi plaki u komentarčićima i to sve. Ali Burazeru, ja znam što moram da uradim kako bi doprao do tebe. Jer ti nisi do sada čuo na ovaj način da ti se neko obraća. Nego su svi pizde male smrdljive, a zahvali se toj ribi koja ti je rekla da si dosadni mali smrad. Zahvali se, idi, brate, pozovi je, reci joj hvala, ti si, možda je napišeš DM, možda čak bude htela da izađe sa tobom, možda se čak toliko šokira da bude u fazonu, jebote, ti si car. Pazi ovo, evo, sad gejma malo da ti dropujem. Ti sada kada bi uzeo telefon i u fazonu napisao je poruku ili posto čak voice, bi u fazonu vidio ovako, lutko, ja sam tolka pička,
ja rečima ne mogu da ti opišem kolika sam ja pičketina. Ja tebe toliko želim, ali sam tolika mala smrdljiva cava da nemam muda. I? I? Šta ćemo sad? E, i kada pristupiš tako, kada pristupiš time što prihvataš potpuno sve vezano za sebe, tad možeš da rešavaš stvari. Molim te, ne pričajte da vas ne interesuju ribe zato što lažete svet, lažete narod, lažete mene, lažete sebe, lažete roditelje, lažete brata, lažete sestre. Imam jednog brate Abadona Destroyera koji se zove Abaddon the Destroyer, nema muda da stane iza svog imena i prezimena, nema muda da mi pokaže facu, priča mi kako je radio sa Tateom, kako je zaradio milione i ostala sranja, kako može da kupi McLarena, a nema muda da stane iza svog imena i prezimena. I Black Pill je do bola, u fazonu je potpuni anarhista, ono, znači, u fazonu je civilizacija moderna je smeće. Jeste smeće, Burazero, ima mnogo problema. Ali nikad nije bila bolja u istoriji vremena, ikad. Nikad nije bila bolja. To što su ljudi u depresiji, to sve, to je zato što se prilagođavaju novim modelima, jer društvene mreže i internet i to sve, to nikad nije postojalo. Ljudi nisu stigli da se naviknu na to. Naravno, svaka nova stvar, svaka inovacija donosi ogroman diskomfort, ali nikad nije bilo manje ratova. Ok, možda bude treći pa nas počisti sve, to ću da promenim, brate, ploču. Ali za sada smo u najvećem vremenu mira. Pa da, ali Ukrajina ovo ono, da, ali izbrojite broj žrtava ratnih pre 50 godina i broj žrtava ratnih sada. Nemojte, molim vas, da se zajebavamo ovde. Tako da moderna civilizacija je više nego dobra. To što imamo kretenčine koje nas ubeđuju da ne treba da jedemo meso, to što imamo imbecile koji ti kažu, brate, da depresija postoji, to su druge priče, brate. To je neke nuspojava komfora. Naravno, brate, da će uz komfor doći gluposti tog tipa. Ali to, brate, to kao ribe me ne interesuju, civilizacija, svi vam se smeju, buraz. Svi vam se smeju, svi vas se gade. Svi su u fazonu, ja, ovo je naporni, brate, ne možeš se blej sa njim. Razumeš, zato što nisi lagan, zato što ne shvataš poentu života. Ne znam je ni ja, Burazoru, ne shvatam ni ja poentu života, samo znam da mi poenta nije da kukam i plačem kako su ribe krive, nego, brate, da vidim šta mogu ja da uradim kako bi promenio sebe da možda dobijem to što hoću da dobijem. Zato što nikad u istoriji nisi ti imao čak veći pristup devojkama. Toliko je lako zaraditi pare, toliko je lako promeniti se, toliko imaš informacija. Brate, Sigma jebena, najbolja digitalna, brate, jebena, najbolji digitalni community jebote na Balkanu. To garantujem. Znači, to garantujem svojom kitom. Možete da mi odsečete kurac ako vas lažem da je tako. Nađi mi bolju grupu. Nemoj da me uzimaš za reč. Nađi mi bolju grupu od moje. Nađi mi lika koji je posvećeniji nego ja. Nađi mi lika koji više daje svojim ljudima nego ja. Nađi mi lika koji je, brate, toliko ljudima pomogao. Nađi mi. Nađi. Ajde, pokaži mi, brate, koji lik je to odgovorio svima od prve do posljednje poruke ikada koja mu je poslata na internetu. Nikada nikog nisam propustio koji je bio respectful prema meni. Nikada nikog nisam propustio, brate, da mu kažem tačno šta mislim i da mu dam tačno feedback koji mi je u glavi. Malo pump. Skolioza! Suck a dick, bitch!